Kad verujete u Srbiju, to znači da morate da verujete pre svega u našu snagu, da menjamo svoju svest i mnogo važnije od toga i više od toga da menjamo svoje ponašanje. Mislim da je to ključni uslov za reforme koje moramo da sprovedemo. Biće nam potrebno mnogo hrabrosti, ali evo ja obećavam pred vama i pred građanima Srbije da ćemo do kraja jeseni i zime završiti veliki posao u sprovođenju brojnih reformi u ekonomskoj sferi, da će biti teških i velikih rezova, ali da je naš cilj da pre svega stvorimo zdravu srpsku privredu, održivu ekonomiju, ekonomiju koja neće iz godine i godinu da propada i da živi na tome koliko država može da obezbedi opstanak već ili unapred propalih preduzeća. Kad pričamo o smanjenjima poreza na rad, ne pričamo 1 ili 2%, pričam o značajnijim, stimulativnim procentima, o sumama novca koje će značiti svakom poslodavcu i koje će poslodavcu dramatično povećati marginu zarade, da bi mogao da se opredeli za dalje i veće investiranje nego što je mogao do sada. Nismo razgovarali o povećanju poreza na dodatu vrednost, zato što mislimo da bi to donelo u ovakvom trenutku slabe privredne aktivnosti i samo negativan rezultat. To što ćete da povećate nešto ne znači da ćete da naplatite. Tako da o tome nismo razmišljali. Mi razmišljamo o tome da li Telekom može da izdrži ili ne može da izdrži konkurenciju, dakle, to je ključna stvar, a zatim druga stvar, to je a gde i šta sa novcem. Ako mislite da treba da ga bacimo u bunar ili u preduzeće koje su u restrukturiranju ili u neka druga preduzeća, a da ne znamo kakav bi efekat bio na privredu zemlje, to je prosto nemoguće. Niko živ nije za privatizaciju klubova. Pa nisu navijači za privatizaciju klubova, a kamoli uprave klubova. A to mora da se izvrši. To mora da se izvrši. A što mi da dajemo njima po 10 miliona evra svake godine, umesto da mi od njih uzmemo po 10 miliona evra? E samo mi objasnite tu matematiku. Ali to je tako, lakše je onako nego ovako. E sad će da bude mnogo teže, pa neka se bune, platit ćemo političku cenu, sići ćemo s vlasti, ali taj točak više niko neće moći da vrati unazad.